osmica uvek išla sa, znači, Zvezdare, iz Čingrine odavde, do Studentskog trga. U stvari, na početku svoje istorije išla do Kalemegdana, pa se to nešto tu menjalo, ali uglavnom postoji preko 70 godina, je li tako? Jeste, od 41. Da. 80-ih je zapravo postala trolejbus, pre toga je bila autobus. Ukinuta je nakon renoviranja trga, odnosno nakon prvog renoviranja je vraćena na 2-3 dana, onda su ponovo renovirali, okretali one kocke i onda je kao preko noći saopšteno samo da linija više neće ići, da ne postoji. I naravno to je izazvalo ogroman revolt i stanovnika Zvezdare i stare Palilule, jer nama je to jedina veza praktično do centra. Ljudi nekako su uglavnom reagovali sa onim in memoriam, slikama i kao neka tuga, nešto, a ja sam sela i zapravo sastavila tu neku peticiju koja je preko noći eskalirala, to je bilo, ne znam, za jedan dan 2000 potpisa i onda sam kao shvatila, pa čekajte, kao moramo da se borimo za ovo, nama to treba. Bilo je stvarno naporno, moram da kažem, to je ogroman posao prikupiti tu količinu. Mi smo na kraju predali na papiru 4000 i nešto potpisa, imamo i još toliko online. Suštinski, imali smo jednu veliku prednost. Ovde je već bila aktivna, da kažemo, jedna inicijativa neformalna Sačuvajmo zelenu Zvezdaru, koja se ticala zapravo plana urbanističkog koji je trebao biti donet prošle godine, da se jedna poljana livada, da kažemo, pretvori u parking i da se proširi ova ulica Čingrinina. I već je dobar deo ljudi tu bio aktivan i ja sam bio tu aktivan i delom je energija tih ljudi se tu preslikala. Ali ovo nije lokalno da smo samo tu mi iz kraja, već puno ljudi nam se javilo i sa stare Palilule i sa starog grada, koji su prosto smatrali da je neverovatno da se linija koja je veoma korisna ukine. Možda i prednost što je ovo bio neki, kako da kažem, prost cilj. Bila je trola, nema više. Nema sad da li će da se menja urbanistički plan ili ne. To je jedan dokument, ukinuta linija, tražimo da se ona vrati, ništa manje, ništa više. Mi smo skupljali tu peticiju i onda smo napravili to da smo, jel tako, da smo je podneli kad 29. novembra. Da, 29. novembra smo je predali tamo u gradskom sekretarijatu i napravili smo neki mini protest koji nije bio nešto sad ni reklamiran. Mi smo lepili malo plakata i to i uglavnom su došli penzioneri jer to je bilo u 11 ujutru. I predali smo te potpise misleći da će stvarno biti dovoljno prosto 4000 i nešto ljudi da nešto traži. Valjda je dosta da nam vratite samo to što smo imali, kao što je Miloš rekao, ni ništa ni manje ni više. I tražili smo tada i sastanak da nam organizuju, međutim do njihovog javljanja je prošlo koliko? 6 meseci. Više, 3 nešto meseca. Do prvog javljanja, do sastanka i svega. Decembar, januar, februar. A u martu smo imali sastanak. Da, dobro, 3 meseca. Da. Ali do vraćanja trole osa. Zvanično oni nisu nikakav odgovor dali, ali jeste izašao jedan tekst u tabloidu, onom Srpski telegraf. Mislim, to je baš jedan presedan da tabloid onako vređa ne sad konkretnog političara ili ličnost, nego baš kao narod, obične građane. Gde su oni napisali kako smo mi lenji, kako nas mrzi da pešačimo. Da presedamo, i tako, da treba pešačiti samo 80 metara, to su rekli. Iako tako, svi nešto, znamo da ima mnogo više od Makedonske do Kalemegdana, na primer. Tako da, baš je bilo nekih, da kažemo, neukusnih tih komentara i napadanja, iako nije bio neki razlog. Ali možda i to je razumljivo, jer ovo je nešto novo. Obično ljudi su asocirali takve neke pokrete s nekom politikom, dok mi nismo, mi smo stvarno želeli samo da se vrati trola. I onda to njima nekako bila instinktivna odmah reakcija, daj ove da napadnemo, ali mi smo pokazali vremenom za šta se u stvari zalažemo, da niko ne stoji iza nas, koji je naš cilj i ljudi su to shvatili, ali trebalo je baš dosta vremena. U martu su nas pozvali na te kao pregovore, razgovore. Ali to nije bilo samo od sebe, mislim. Da, nije. Mi smo pre toga, šta imali smo? Imali smo blokade saobraćaja, imali smo više protesta, imali smo čak pokušaje da prisustvuju sednici opštine Zvezdara kada smo imali ovaj incident, pa smo blokirana je Jaše Prodanovića ulica, pa Vasina je blokirana, tako da bilo je dosta tu događaja. Imali smo ono što je bilo presudno, otvaranje spomenika trolejbusu 28 na Studentskom trgu i to je baš nekako ljudima bilo simpatično, privuklo je dosta pažnje. I mi smo dobili taj poziv za sastanak bukvalno par dana, jer ono je bilo 28. februara, ja mislim, otvaranje spomenika, a sastanak nam je bio 3. marta. Tako da iz
isplatilo se u stvari to što smo mi pokazali da nećemo odustati i da ćemo nastav da ih bockamo dok god neko ne odgovori. Jer mi nismo mogli preko administracije te čiste da privučemo njima pažnju. To ne bi nikad uspelo, ali ovako na ove sitne neke proteste, događaje, nešto što je zanimljivo. Ljudima je čak bilo zanimljivo da dođu tu i okupljali su se i evo uspelo. A čekajte, to otvaranje spomenika, ono kad vam je vozač okrenuo... Jeste. I to je bio možda najveći ono trenutak ekstaze, jer to je neka prva, da kažemo, eksterna podrška koja se videla. Mi smo imali dosta podrške od ljudi iz raznih institucija i koji su se bavili i saobraćajem i urbanizmom, ali niko nije smeo javno da izađe protiv toga. Pa čak i iz samog sekretarijata, GSP-a i tako red, bukvalno iz svih tih institucija ili preduzeća koji učestvuju u celom tom procesu, svi su bili za to da je potrebna 28-ica, ali niko nije smeo javno to da uradi. I onda kada je onaj naš vozač okrenuo 29-ku na 28-icu, to je jednostavno bila eksplozija emocija mase. I tad smo baš dobili nadu da nastavimo dalje i bukvalno bio i taj sastanak posle toga, tako da svaka podrška znači, to bih hteo da kažem. I te male stvari su stvari nas gurali, jer mi smo se toliko svi povezali kao neka zajednica. Vratimo trolu, imamo taj zajednički cilj, bukvalno ljudi, mladi, stari, iz raznih delova grada, svi smo bili ko jedno vezani sa jednom idejom i to u stvari nas guralo da budemo uporni. Inače, ne verujem da bi uspeli, da nije bilo toga. Pozvani smo bili na sastanak u Gradski sekretarijat za javni prevoz, gde zapravo su bili predstavnici GSP-a i predstavnici opštine Zvezdara i Palilula i suštinski smo tu, da kažem, na neki način bili na pregovorima, ali bilo je nas troje, a njih je 10-15 s druge strane i oni su stručni za oblast saobraćaja, upravljaju time i na neki način smo shvatili da je to sastanak više, da je, kako bih rekli, da se vidi da oni nas slušaju, ali da opet nam neće izaći u susret. Prosto smo mislili da to više eto služi da se malo ta situacija smiri, da. I da otprilike bude, evo, primili smo građane, građani steli razgovor, ali njihovi argumenti nisu valjani, nisu stručni. Mi smo konstantno, od kad je ukinut trolejbus, tražili zapravo analize i na osnovu zakona o pristupu, slobodnom pristupu informacije od javnog značaja, analize kako su došli do zaključka da je 28-ica repetra. Mi smo hteli da vidimo te papire gde kažu nema dovoljno putnika, sve vreme što su nam pričali, da mi to pogledamo. Nikad nismo dobili te papire. Bili smo na tim sastancima, to su dva dana za redom beše bili sastanci, ja se više ne sećam. I u svakom slučaju, to je otprilike završilo s tome da je došao bio profesor Tica sa saobraćajnog fakulteta, koji zapravo je stručnjak za javni prevoz, čak i bio direktor GSP-a pre nekih 10 godina, i da je bio dogovor da će on napraviti neku analizu, neku radnu grupu, nešto i okej, mi smo rekli super, hajde pričat ćemo oko toga, želimo da učestvujemo, to se dešava znači 15 dana pre vanrednog stanja i onda muk, razumeli smo jer ovo je neverovatno što se dešavalo i manje više smo bili, eto, svi smo gledali golu egzistenciju u ovom ludilu što nam se dešava i onda smo dobili poziv, ne znam kad je to bilo, imam već mesec dana kad je da, bilo. Da, 2 dana posle izbora su nas zvali. Da. Sad mislim da tu se pokazalo to naše nepolitičaranje. Znači, mi smo se klonili politike i mnogi su pokušali na neki način da nas iskoriste ili da traže nešto od nas i mi smo svo vreme bili ne, mi ne želimo to, mi imamo neko građanski problem, građansko pitanje, ali suština i svega našeg pristupa kao inicijative jeste da ovo je komunalno pitanje i ne trebamo se baviti politikom, jer ovo stvarno treba da bude pitanje grada i građana i treba građani da se pitaju. I suština je u tim institucijama. Evo sad ljudi se žale, kod nas u državi ne rade institucije. A onda kada mi želimo nešto da postignemo, kažu što niste išli preko politike. Pa ne, baš zato što želimo da te institucije valjaju, mi smo išli sistemski. Nismo nikog napadali i samo smo forsirali to argumenti, ovo što je Miloš spominjao, da se odradi ta saobraćajna studija koja nije bila urađena, jer to je bio naš u stvari najveći argument. Saobraćajno ukidanje nije bilo opravdano. Možda je bilo opravdano iz nekih drugih razloga, posle rekonstrukcije trga, zbog pešačkih zona, zbog tako dalje, ali saobraćajno nije bilo. Mi smo samo išli to saobraćaj i to je moralo jednostavno da prođe u nekom trenutku kad su oni shvatili da smo mi dovoljno uporni. 2 dana posle izbora mi smo baš bili iznenađeni, samo smo dobili poziv od sekretara za javni prevoz da zameni gradonačelnika želi sastanak sa nama.
I otvoreno su nam rekli da kao cene, što mi nismo upali u neku politiku, što nismo koristili tu predizborni taj moment da ih, ne znam, blatimo ili šta god, nego smo se držali tako neutralno, građanski, i kako oni su kao to prepoznali, žele da se vide s nama. Da, ali možda je presudno bilo ta analiza koju je radio Saobraćajni fakultet, to je profesor dr. Slaven Tica. Analiza profesora je pokazala da je opravdano postojanje trolejbusa. Da, i da je najveći protok putnika u stvari na tim krajnjim stanicama, Studentski trg i Trg Republike, i da tamo gravitiraju ljudi. Jer oni su, ranije se to kao pravdalo da je blizu Makedonske tamo kod politike, ono stajalište, međutim, očigledno je da ljudi, niko ne ide kod Makedonske, svi idu na Kalemegdan, na Studentski trg, u Knez Mihajlovu, pa evo i sada, bukvalno i vi možete da snimite, kogod ode, da ode na Makedonskoj, dolazi sa Studentskog trga puna trola. Mi smo hteli da obavestimo javnost da je u suštini to taj prvi potez ka ukidanju svih trolejbusa u centru grada. Jer građena je ta trolejbuska mreža na Dorćolu, što je sporna i što se Dorćolci borili, međutim, to nekako predstavljeno je kao neko poboljšanje sistema, da se gradi nešto novo. Međutim, kogod razume sistem, vidi da je ta trasa je napravljena na taj način da ona zaobiđe centar. I kad se napravi to, onda može da se ukine trolejbuska mreža u centru i da se izbace trolejbus iz centra. Možeš li samo da nam kažeš konkretno gde ide nova trasa, šta spaja? Evo ovako, mi smo mislili da će nova trasa biti potpuno drugačija, ali iz ovoga što smo mi sada saznali i na sastancima, moguće je, to je vrlo verovatno da će ostati na istoj trasi, samo će nakon Trga Republike možda imati neku drugačiju trasu. Jer sporna je bila Dobračin ulica svemu ovom, i sa Dorćolom, i sa 28. Jer ako se zatvori taj deo od Trga Republike do Dobračine, taj deo Vasine, tu više nema trolejbuskog saobraćaja. Međutim, a pošto Dobračin je sada u planu da ostane, onda tu postoje mnogi kombinacije, čak može sistem i da bude bolji, jer može da dođe, na primjer, trolejbus preko Trga Republike, prođe Trg Republike i onda skreni i ode na Dorćol, i to je u stvari pobjeda za sve. Mi smo se borili da pričamo s gradom i komšije sa Dorćola. Ovi su se borili isto da grad sasluša njih. Oni, recimo, su imali obrnute zahteve koji su zapravo da njima ne treba taj javni prevoz i ti trolejbusi tu. Ali suština problema bila ista, da nije postojala neka komunikacija jedan na jedan s građanima. I zapravo je cela ideja i naša, i zato je ideja da nastavimo da se bavimo, da kažemo, temu saobraćaja, da u stvari postoji neka direktna komunikacija građana s gradom u pogledu javnog prevoza, a ne da moramo da blokiramo ulice, pravimo proteste, pišemo peticije, ne znam ni ja šta, već da prosto grad radi u interesu građana, što je valjda i osnovno. Trolejbus 28 ide iz Čingrine, nastavlja Dimitrije Tucovića pored gradske bolnice, prolazi Cvićevom ulicom i sad u onom delu gde skreće u Jašu Prodanovića i u Takovsku i gde posle skreće u Makedonsku, ide za centar grada i starom poznatom trasom Studentskog trga, zapravo napravljen je produžetak trase od Cvićeve, da prođe 29. novembra i da zapravo dođe do Dunavske, ili kako se zove ona ulica, i da skreće zapravo levo, pa da ide do Venizelosove i zapravo do pogona Dorćol, tamo gde su komši sa Dorćola i gde je taj deo trasi koji je problem. To po nama je bilo, nije u interesu građana, jer uglavnom tačke atrakcije, što jel te kažu saobraćajci, sad smo i mi naučili neke izraze, su ti fakulteti, kulturni sadržaj i priroda na Kalemegdanu. Nema preveliko potrebe da neko sa Zvezdare ide na Dorćol ili iz Dorćola na Zvezdaru. Uglavnom većina tih, da kažemo, putovanje za centar grada ili obratno, ako neko iz centra ide u gradsku bolnicu, ovde u studentski domovi i tako dalje. Pogotovo ja mislim da je sad bitno što pravi će se ta veliki plan menjanje i linija i mreža, da građani tu učestvuju i jednostavno da napravimo bolji grad za sve nas, jer drugačije ne može. I taj strah nekako da se probije, ne smeš. Mi kad smo krenuli, na primjer, ja sam ljudima dao, ajde da potpišete peticiju. I oni, a ti se zameraš protiv vlasti. Ne da meni bude smešno. Pa čeki, čoveče, ti imaš peticiju da vratiš trolejbusku liniju, kako se ja zameram protiv vlasti. I to nekako da to probijemo ljudima u glavu. Znači, tu smo, svi to koristimo i to mora jednostavno da bude javno pitanje. U poslednje vreme se stiče utisak da svaka namera vlasti da nešto gradi ili donosi neki plan detaljne regulacije na teritoriji Beograda izaziva reakciju građana, odnosno da se ti planovi i namere više slažu sa apetitima investitora nego sa realnim potrebama nas građana.
a neke od tih odluka su donete i u vreme vanrednog stanja, idemo na Donji Dorćol da vidimo kakva je tamo situacija. Morali bi da se vratimo na leto prošle godine kada se dešavala rekonstrukcija Trga Republike, u okviru koje je planirano izmeštanje saobraćaja od trga do Kalemegdana, uvođenje velikih pešačkih zona, zajedno sa velikom rekonstrukcijom Studentskog trga, gde je trebalo da se gradi podzemna garaža. E sad, pošto je u tom trenutku na Studentskom trgu još uvijek bila trolejbuska okretnica, moralo se nešto učiniti povodom toga i planirano je izmeštanje trolejbusa sa Studentskog trga na neko drugo mesto, koje je tada trebalo da bude nova garaža koja je trebalo da se gradi u Dunavskoj ulici, od čega su međuvremenu navodno odustalo, da bi bila premeštena negde kod autoputa na teritoriji opštine Voždovac. Ali, pošto je tada kao lokacija slojila Dunavska ulica, svi trolejbusi su morali biti nekako izmešteni i sprovedeni kroz Dorćol do Dunavske ulice. Zašto je trebalo da bude trasa Cvićeva, Venizelosova, Gundulićev venac, Žorža Klemansoa do Dunavske. E sad, taj deo kroz Gundulićev venac je bio inicijalni problem, zato što je Gundulićev venac ulica potpuno neprimerena za dvosmerni javni prevoz. I građani su se pobunili. Pri tome, kada su počeli radovi, radnici su bili neobeleženi, gradilište nije bilo obeleženo, sve je bilo nekako onako, u nekoj improvizaciji i zbog toga su se građani pobunili. Prvenstveno stanari Gundulićevog venca, podržani i od stanara okolnih ulica, trasa je promenjena i tu nastaju pravni problemi, pošto je ta sledeća trasa koja je promenjena, koja bi trebalo i dalje da ide pored crkve Aleksandra Nevskog, za tu trasu nije postala građevinska dozvola iz raznih razloga, zašto bi možda trebalo da sad pređemo na taj pravni deo, jer od tog trenutka kreće striktna pravna borba građana Dorćola. Ceo projekat prati niz nekih čudnih, kao formalno pravnih delova što se tiče sad usko gledano urbanističkog osnova za ovako nešto što je počelo da se radi, a građani su primetili u međuvremenu. A između ostalog, to bi moglo i da se podvede i pod celokupni urbanistički haos koji je trenutno u Beogradu. Znači, to se nije znalo do negde početka 2020. godine, iako smo mi u novembru 2019. primetili da su tu došli bageri, radnici, da se kopaju određene rupe. Nije se znalo šta je tačno u pitanju. Navodno, to nam je objašnjavano kao neka vrsta tehničke linije koja bi trebala da se sprovede na Dorćolu po javno dostupnim informacijama do kojih može da dođe svaki građanin. To nigde nije postojalo kao urbanistički osnov u tim planovima koji grad inače donosi dugoročno. Samim tim mi smo zatražili neke informacije osnovne i onda je tu krenuo jedan niz tih nepravilnosti. Ono što je suština, to je da su bile različite građevinske table, da su ubacivani flajeri građanima u zgrade gde se crtala ruta kroz Gundulićev venac, koje kasnije su odustali, isto oni koji su grad i direkcija za građevinsko zemljište i izgradnju grada predvideli kao neku rutu. Navodno na nagovor građana, to je pod pritiskom građana, što u suštini nema nikakvog osnova u formalno-pravnim aktima koji su oni donosili. Ovo je drvo koje nije preživelo, iako jasno piše u svim planovima da ni jedno drvo ne sme da bude posečeno i da svako drvo koje se nalazi trenutno u ovoj zoni mora da bude sačuvano. Ovo drvo nije preživelo, to je sušilo se u trenutku kad su iskopali rupu za stup koji je pritom između ostalog na pešačkom prelazu, toliko prostora koliko je ovde ostavljeno. Evo, na primer, 2 metra od drveta ima prostora za stup, što naravno nije urađeno. Mi smo tu podneli određene pravne lekove, što bi nazvali mi pravnici, ali na te sve pravne lekove dobili smo ili nismo dobili nikakav odgovor, ili smo dobili negativne odgovore. Ono što je poslednje bitno, to je da smo se žalili na promenu tog rešenja, pošto i u međuvremenu zakon promenjen, ne bi li oni mogli da promene rutu. Velika komplikacija je u pitanju, ali na našu žalbu oni nisu ni odgovorili. Mislim da je to akcenat te njihove nezainteresovanosti da se upuste uopšte javnu raspravu, da bi mogli mi da predložimo nešto ili da budemo pitani. To je urađeno u koraku sa investicijama koje se planiraju na Studentskom trgu, jer smo dobili informaciju da Kinezi hoće da prave neku podzemnu garažu, da je u pitanju velika koncesija i da grad jednostavno menja neki svoj master plan gde hoće da proširi pešačku zonu.
i to je ono što je suština. Prosto oni na to nemaju dalje nikakvu alternativu, oni moraju da spuste, jer tamo su inženjeri koji rade tamo rekli da su oni pod pritiskom i da to mora prosto da prođe ovim ulicama, gde, kao što možete vidjeti, nema ni faktički mesta gde bi mogle prolaze te trole. I tu se sad nastavlja ta pravna borba koja mislim će trajati godinama i da ćemo na upravnom sudu morati to da rešavamo. Mi već ne znam koliko meseci, evo vidite, sve su, ulice su raskopane, živimo u jednom estetskom getu koji je kao da je pričinjen, kao da je, ja stalno imam utisak kad izađem na ulicu da su materializovali odnos prema nama kroz te jame, rupe, da prosto mi svakoga dana kad ja izađem i šetam psa ili već odem do pijace, ja moram da se suočim sa osjećanjem da ih nije briga. Prosto, čini mi se da je, prosto to je moj lični odnos, a verujem i ostalih komšija, znate, prostor je uvek pitanje ljubavi. I vaš prostor u stanu, i vaša ulica koju birate, vaš kraj. Naš protest i uopšte naša ova borba koja traje od decembra, ja mislim, je pitanje čiste ljubavi. Pre svega za Beograd, pa onda i za naš kraj. Zvanično je za vreme vanrednog stanja, kada je bila cela situacija takva da ne može da je zabrana kretanja, da ne mogu građani da izlaze, grad je pokrenuo jednu inicijativu da se to završi što pre. Mi smo to primetili tako što se svaki put od početka tog formalnog policijskog časa pojavljivali su se radnici i krenuli su da kopaju rupe. Ovaj deo Žorža Klemansoa i Venizelosove ulice je ostao kao neka vrsta galskog sela koje se branilo tako što su građani na kraju izašli na ulice i fizički se pobunili i rekli da ne žele prvo da radovi budu do kasnih noćnih časova, to jest tu je bilo bagera koji su radili do 2-3 ujutru. Druga stvar, mi smo umeđu vremenu primetili da se za tu izmenjenu trasu koja je sada odustali su od Gundulićeg venca, a rešili su da prođu ovde pored Venizelosove i Žorža Klemensova, oni su podneli zahtev za građevinsku dozvolu, tačnije to rešenje o odobrenju, koje je u roku 24 sata prvobitno odbijeno, pa je prošlo mesec i nešto dana, onda su oni za 24 sata dobili dozvolu i u roku 3 dana izveli bagere i krenuli da rade. Što je apsolutno pravno nemoguće i to je jedna od tih niza nelegalnosti koja se događala. Samim tim mi smo onda za vreme vanrednog stanja uspjeli nekako da ih zaustavimo jer smo održali neku vrstu malog protesta, mirnog građanskog protesta. Okupili su se ljudi iz okolnih zgrada, izašli na ulice i pobunili se da se odvijaju takvi nezakoniti i nelegalni radovi. To je faktički divlja gradnja. Nakon toga oni su se dogovorili sa nama da će oni zaustaviti na neki period radove. Mi smo među vremenu videli da oni nastavljaju pravno nešto, da stavljaju neke klauzule i tako dalje, što nisu mogli da rade za vreme vanrednog stanja, ali posle toga se više izvođači radova ATM Beograd, velika firma koja je to radila, nije pojavljivala na terenu, što se kaže, tako da su faktički zaustavljeni radovi, ali mi smo sigurni da će se oni pojaviti u jednom momentu ponovo da to završi. I zato možete vidjeti da ima još nekih rupa koje su otkopane, ostale su bez bandera, dok na drugim delovima ulica su postavili bandere i čekaju da to okonče. Recimo, jednom je gospođa koja je članica udruženja komšija se dočela, pitala radnika u Venizelosovoj ulici gde radite sada, a radnik je odgovorio radimo tamo gde se građani ne bune. Što nam govori da pobuna građana ipak ima nekog uticaja, da postoji posledica. Naravno, tada je napravljen plan da se završi sve osim dela za koji nemaju dozvolu, u nadi da će u tom trenutku građani reći pa sada je sve gotovo i više nema svrhe buniti se. Ali govori o tome da pobuna građana ima uticaja i u tom ključu treba gledati na neku bližu budućnost u kojoj će se dešavati paralelno pravna borba i aktivistička borba, da je tako nazovemo, na ulici. Da su zvali dva puta na razgovore. Prvi put je bilo jako neformalno i više kao neka vrsta objašnjenja o čemu se tu zapravo radi. Ti razgovori su se svodili i drugi put je
praktično bilo neformalno. Oni su nama predložili neku vrstu kao da se mi uključimo u to njihovo odlučivanje kuda će proći trole, što je apsurdno jer mi kao građani ne možemo da funkcionišemo kao nadležna institucija koja pravi urbanističke planove i izvodi ovako velike projekte. Mi su njima dali neku vrstu alternativnog rešenja što je zapravo delovalo kao da su oni želeli da nas počiste sa pričom, eto vidite kako biste vi to uradili, pa zar ne vidite da je to toliko kompleksna stvar, to je nemoguće. I ti razgovori su bili uglavnom tako, kako bih rekao, tako su bili zamišljeni da se mi pojavimo i da mi dobijemo utisak da njih ima 10 inženjera koji na tome rade, koji su pod prevelikim pritiskom i mi smo toliko neuviđavni, jer oni zapravo nama hoće da pomognu tako što ne znaju zašto se mi bunimo. Da mi kad njima izložimo neke činjenice, na primer, jedna od činjenica je bila da zglobna trola ne može da skrene na ulici koja je raskrsnica sa 7,5 metara koridorom, a za tu trolu mi smo videli da postoji koridor, to je radijus kretanja od 12 metara, gde mi kad postavimo to pitanje, javi se neki inženjer iz GSP-a, kaže pa dobro, onda neće ići zglobna trola. Pa rekao, dobro, ali mi ne možemo da razgovaramo uopšte na taj način. Prosto, to je apsurdno da se mi tu jurimo sa njima i nadmećemo u nečemu što znamo da neće biti konkretno ta javna rasprava na kojoj smo mi insistirali. Ja bih rekao samo to da njihove, imam utisak da njihovi svi pozivi su zapravo bili na bazirani u tome da se diskredituju građani i da zapravo se kaže, eto vidite, vi ne možete o ovome da odlučujete i da prosto nema nikakvog smisla sa njima pregovarati jer oni učestvuju u cilju forsiranja nekog interesa investitora, to jest pošto je ovde grad zamislio određene projekte na višem nivou, onda prosto nije moglo ni da se pregovara o tome. Posle vanrednog stanja, kad se ukinulo povodom COVID pandemije koja je u toku i dalje, oni su održali prvu skupštinu grada i doneli odluku da će se iseliti iz Dušanove ulice okretnica, to jest depo trolejbuski, negde na Voždovac pored autoputa. Jako je bitan moment jer taj terminus u Dunavskoj nije izgrađen, nije ni prošao neke osnovne zakonske procedure, tako da se postavlja onda pitanje zašto se uopšte pravi ova linija, jer faktički onda neće biti nigde gde mogu da se okreću trole i da se vraćaju nazad na Zvezdaru. To je nešto najnovije što se događa. Postavili bi im pitanje, ok, sada ako ste napravili sve ove stubove, postavili liniju trolejbusku, oni ne mogu da se okrenu nigde i iselit ćete nas sve, tako da zašto to radi? To je nešto najnovije što se dešava i nemamo nikakvo objašnjenje, prosto to je gradonačelnik, to je zamenik gradonačelnika Vesić doneo tu odluku i rekao kao to je neki dugoročni plan, što ima nekog planskog osnova, ali ova linija nema, tako da je to jedan od niza apsurda.